Bez jebancije znači. Marketing, content, pregledi, to je sve top. Ali iskreno, da na neko meni zarađuje, a pritom da mi ništa ne plaća i da pravi predmet sprdnje od mene na internetu, ja ti iskreno... Kako priča ovo neko? Čekaj, ali on ovako originalno priča ili je ovo ubrzo on video ba? Ili je meni ubrzano? Playback speed. Normal, pa normal je. Čekaj. Ne želim da dozvolim. Ja sam to video, ali sam ćutao sve vreme. Čekaj, moram ga usporiti da bi se slagalo nekako, ja mislim. 0,75 možda, a? Ali iskreno, da na neko meni zarađuje... Nije, opet je piskav glas. A pritom da mi ništa ne plaća i da pravi predmet sprdnje od mene na internetu, ja ti iskreno ne želim... Čat, je liko ovo gledao i da li je ovo real? Ali sam ćutao sve vreme, jer ja njemu da sam zatražio da mi plati, ja znam kako bi se... Što ja gledam nekog djeteta uopšte ba? Što priča o Goldenitu ba? Što ja ne bi sad ušao u ruski rulet igrao? Ali hajde da vidimo ove nove generacijske youtubera, lahati. Što da ne? Moramo mi OG youtuberi malo provjeravati šta se dešava. Majka, kida. Moramo mi OG youtuberi malo provjeravati šta se dešava ovdje, šta pričaju ovi. Ma sranje, bolje pusti Anju Bla na TikToku. Jel ozbiljno, brate moj? Jel lahati? Baš ću to da uradim. I poštovan dan, dobri gledalci, dobrodošli u moj novi video. Ovo je prvi moj video na YouTube, na mom YouTube kanalu. Braćala, ja se šalio! Boli me kurati da se šališ. Tako da u današnjem videu ću vam ispričati kakva je Goldenito zapravo osoba van kamera i šta je to dovelo do završetka naše saradnje, zašto mi više nećemo snimati ili ti zašto ja ne želim više da snimam sa njim. Zbog para! Za početak, kako smo mi dospeli... Zbog para! Jel to? Rekao je na početku videa. Ne trebamo gledati, jel? To je to, jel? Da, nije mu plaću, znači zbog para. Znači, Goldenito mu nije htio da plati, to je to. Pa ne bi mu ni ja platio. Što ga ima plaćat, šta je ovo? Trud se radi. Ovo Goldenito je bio djeca od 13 kakav mentor, a sad ćemo vidjeti šta je rekao. U saradnju, kako smo započeli da snimamo zajedno. Verovatno većina to zna, ali ima nekih koji ne znaju. Tako ću vam ukratko ispričati, bukvalno od početka, kako smo mi započeli tu našu saradnju. Šta se radi danas van imi? Ništa, evo gledamo, brate moj, Ridžija. Ridži ti, brate, ljud što ga ne nisi plaćao. Ima 11 godina, mislim. Koliko ima on godina? 12? Dosta dobro krenulo. I ljudi su to vidjeli, njima se sve to svidjelo. Izgleda da mu je 12, pa ja mislim da je 12, tako nešto. Aj nemojte, ne čat, aj nemojte lagati da ima 17, aj 17 je staro za njeg pa. Ne ozbiljno, sa 17 ja mislim izgledaju starije momci. Ne, aj dobro, ne trolajte sad ozbiljno, aj neću ni gledat čat, trolate. Ne ozbiljno sad trolate, ne bez zabancije sad, aj nemojte bačivce, ugaš stream pa. Lako je meni ugas stream i sutra upalit novi. I posle nekog vremena on je to primetio i video i onda se javio meni na Instagramu, pitao me da snimimo neki video koji ste verovatno već svi vidjeli na YouTubeu. Zove se Dobio sam sina, postao sam tata i to je bilo sve lepo, sve je to bilo top. Pregledi su rasli, većina vas je reagovala na taj video. I kako se zove, krenuli smo da snimamo, posle tog videa smo snimili još par videa, nekih 3-4 videa koliko ja znam. Snimali smo i dosta TikTokova, tu je nastao onaj box match između njegovog mlađeg brata Stevana i mene. To smo, kako da kažem, 2 mjeseca sigurno, bukvalno smo se 2 mjeseca spremali... Pa nije zbog rasta, nego nije zbog rasta. TikTokove, dizali smo hype i to sve. Ljudi su bukvalno nevjerovatno iščekivali
taj box meč, stalno su me pitali u komentarima i na ulici kad neko sretne kad će box meč. Ali dobro, to se toliko nije bitno. Ja imam neki osjećaj da neću govorit, uvrijećete se. Zapravo, zašto sam ja prestao da snimam sa njim, jeste zašto je ispao bezobrazan prema meni. Pravio je prednje sprdnje od mene na internetu, posle ovog box meča su me dosta ljudi zajebavali, pisali su mi u komentarima neke pogrebne stvari, ali dobro, to toliko nije bitno jer ja se uopšte ne osvrćam na hit komentare. Bukvalno pravi prednje sprdnje od mene na internetu. Za sve one videe koje smo snimili, iskorišćavao me, ništa mi nije plaćao. I meni se to apsolutno nije svidelo kod njega jer ja sam njega dosta gotivio pre toga. Znam da je dosta ljudi pričalo van kamere o njemu ovako na ulici kad me neko sretni kaže ono je retard, on je ovakav, on je onakav. Iskreno, ja njega nisam pre naše saradnje toliko poznavao, tako da nisam mogao ništa da pričam loše o njemu, jer ja to ne volim da radim, nisam takav čovjek. Pod A, fake je. Pod B, pod B, pa pod B Jarane ne bi ni rekao iskreno. Znaš što ne bi rekao? Zato što Jarane, šta znam nekako više, ne mogu više da shvatim i ovi ljudi koji kreću snimati na YouTube, odmah nešto se oko para kače, ba. Niti su proživili godinu dana YouTube-a, ni TikToka, niti išta, već se za pare kače. Mislim, dobro. Šta znam, rekao, ajde dobro da su stariji momci u pitanju, na primjer 25-26 godina, pa da u pitanju da se kačiš za pare, pa hajde kontaš, ono i nekako. Ali jebote, ti to mladi momci, Jarane, pa koliko, 16-17 godina, Jarane, on se kače za pare, ba. Mislim, ne kažem ja da ne trebaju ljudi zarađivati, ali znate šta hoću reći, ja kad sam počinjao sa YouTube-om i oni prije mene koji su počinjali sa YouTube-om i oni koji su počinjali sa YouTube-om u moje vrijeme, sve su nekako barem prvi godinu, dvije, su inako jebeš ga iz ljubavi, donekle. Pa znam ne. Ovi odmah prvi mjesec dana se kače za pare neke, ba. Čovjek, iskreno ne volim da pričam neke stvari o nekoj osobi koju ne poznajem. I ja to iskreno nije mi bilo briga za to što ostali ljudi pričaju o njemu, ali kad sam ga upoznao shvatio sam zapravo kakva je on osoba i da svi ti ljudi koji su to pričali o njemu su zapravo bili u pravu. Što sam prestao s njim jeste, pa mislim, taj trenutak kad sam ja došao skoro, pre nekih nedelju dana kad se završio ovaj box meč, jer sam zapravo video, najviše što mi se nije svidjelo jeste, ja sam došao na taj box meč i dogovorili smo se da dođemo u Novi Sad, tu halu sportsku da snimimo to. I ja sam došao. Hvala Dunja Roka. I nije me uopšte obavestio da će doći oni njegovi Stevanovi drugari da navijaju za njega. I iskreno da vam kažem da ja nisam doveo Luku Silnog, mog trenera, u video. Bukvalno bio bi tamo sam, a on je bio na njegov... Ko je Luka Silni sad? Čekaj. Neću ni da gledam. Njegovoj strani, pritom je doveo njegove drugare da njega podržavaju. A šta sam ja tamo? Prednje sprdnje. Svi oni ostali klinci koji su snimali, Gedža, Mihajlo, dobro, Međi nije snimao sa njima, snimao je sa Kimijem, ali iskreno, svi ti klinci koji su snimali s tim youtuberima su bili iskreno prednje sprdnje na internetu, iskorišćavani su bili za videe, uzimali su ljudi pregleda na njima, što je po meni jako jadno, jer ako si već taj neki youtuber i želiš da ostvariš nešto na tom YouTube-u, morat ćeš mnogo bolje da se potrudiš, a ne iskorišćavaš neke bedne klince za jebene preglede i da imaš neku korist od njih. On je mislio, ja sam snimao s njim 2 mjeseca sigurno, i on je mislio da ja ništa to ne vidim, da sam glup, da ne vidim dalje od nosa, da sam isto kao ovaj Mihajlo Madić, kao Gedža. Dobro, sve je to okej, marketing, content, pregledi, to je sve top. Ali iskreno, da na neko meni zarađuje, a pritom da mi ništa ne plaća i da pravi predmet sprdnje od mene na internetu, ja to iskreno ne želim da dozvolim. Ispao je pokvaren prema meni. Ja sam to video, ali sam ćutao sve vreme, jer ja njemu... Šta te likog zanima ovo? Jel vama glupo nekako, previše, djetinjasto nekako, šta znam?
Nekako meni previše ovo... Previše sam ja star za ovo, iskreno. Da sam zatražio da mi plati, ja znam kako bi se to završilo sve. Ja ne bi snimao s njim, možda bi on meni platio za taj neki jedan video koji smo snimili. I otero bi me posle bi rekao, aj mali, beži u kurac, ne trebaš. Jel što sam ja previše star ili je... Ili je vama isto? Možda ste vi previše ostarili nekako, što znam. Kao, jer iskreno nisam ispao glup. Ali ja sam se pravio da sam glup iz razloga jer nisam želeo da dozvolim da me neko jebe. A ako I uglavnom, isto što vam mislim napomenuo, onaj boks meč koji smo snimili, to je sve bilo namešteno zbog pregleda, zbog marketinga, zbog jebenih pregleda. I od tog boks meča kako smo snimili kad izašao taj video, ljudi su bukvalno krenuli da me spopadaju na ulici, da me smaraju. U fazonu kao Stevan te je dobio 2009. godište, iskreno. Ali većina ljudi kad malo bolje pogleda i da boks meč nije bio namešten i da sam ja izgubio, nema veze. Iskreno, mene to ne interesuje. Ali kogod je iole normalan i ima 2 grama mozga u glavi će shvatiti. Pa brate, pogledaj mene, pogledaj njega. Njega je boleo kurac zato što ja imam problem sa rastom. Ubacio je 2 klinca, se popeglaju, njemu para u džep, pregledi, boli ga kurac. A ja prednem sprdnje, boli ga kurac. Doveo njegov burazera se bio sa mnom. I posle kaže, ja svakako gubim pare. Pa ne gubiš, brate. Zato što si dobio svog burazera. Ti da si hteo da napraviš da to sve bude do ja, ti ne bi dobio Stevana, ti bi dobio nekog drugog lika. Meni su najjači ovi što u komentaršu, pa brate, džaba je objavio sad video kada je već isfurao sve, pa je izgubio beču i nikoga neće više ispovediti, će trebat Goldenitu. Takvi ko ti su gori od svih, da ti odmah iskreno kažem, koji ulaziš u priču. Ja ovo sve slušam i meni ti samo izlazi ovako. U jednom mi uđe i ovako kroz drugo mi izađe, ništa ne pamtim što priča, da ti iskreno kažem. Naprimjer, kad gledam Idiokratiju i tak te neki na to se fokusiram, ili negdje nešto, bilo šta kontaž da gledam. Ali ovo ja ne mogu se fokusirat na ovo nešto, šta znam nekako, previše djetinjasto ovo sve. I onda bi svakako izgubio novac. A pritom, namešten meč i tebi idu para u džep. Vraćaš sopstveni novac kod sebe. I šta je bilo posle toga? Ti si opet Burazeru uzeo 5 soma čim je pobedio. I zbog čega? Šta ti... Ne, nego znaš što vam govorim, zato što sam vidio da svi reaguju na ovo. I ja sad gledam ovo i kontam... Zašto svi rade reakciju na ovo? Ovo je toliko... Te boli kurac, doveo si 2 klinca, se popeglaju, bole te kurac. Lik je 20 kila teže od mene, 20 cm više, on 170, ja 150. Svakako imam problem sa rastom, to je bola kurac, iskreno. Ali dobro. I Maminjo. Šta je Maminjo bio? Glumiti šator prijatelja na internetu. A potom nas dopisuje sa Lukom. Kad smo već kod Maminja i to što me glumio šator prijatelja, a potom nas dopisivo sa Lukom. Na Instagramu ogovarao Goldenita. Iskreno, to je vaša stvar. Ja u to neću da ulazim, ali stvarno je glupo i ljigavo što to radite i jedni drugima iza leđa pričate takve stvari. Ali dobro. I eto, Luka Silni došao, pozvao ga na boks meč, nije smeo da prihvati. Izazvao ga Baka, nije smeo da prihvati. Pa ga izazvao Šarke, pa su ga izazvali svi ostali, ovi tiktokeri. I on dođe, čovjek, šta uradi? Sad ću blokirati i njega, i Goldenita, i sve ove ljude koje on sad spomenuo, ću blokirati svugdje na YouTube-u i svugdje jer mi mozak napušta svijet i ne želim više da gledam ikad u životu nešto u vezi ovog. Ja se izvinjavam, čat. Ja bih volio da mi nastavimo naš horror content. Žao mi je što smo stvarno ovo gledali, ja ne mogu ovo do kraja gledat. Ovo stječe posla, ja se izvinjavam. Ali ozbiljno govorim.